imam ženi da pokaže kako radi sa njim. Budi snimam, nemoj da se čuje. Majstore, daj intervju za televiziju. Da. Kako ste zadovoljni s vašim poslom ovako, mislim? Nikako. Zašto? Kako nema para? Vidiš, imaš nove gume na kamionu i to, a nema para. A plaćaju ovi Rumuni? Plaćaju. Plaćaju? Dobro, onda.